Naš gost ovog jutra je Petar Popović, urednik Pepo portala. Petre, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Ako se uvek negde nadovežemo na neku od priča, ali evo kako je Milica ovu priču o berberinima i kako je ispričala, kako to je nekako sve više mladih koji se time bave. Mi smo imali zaista juče jedan buran dan, ako tako mogu reći, bar političko-medijski, gde imamo informacije, se mladi sve više vraćaju u Srbiju. Naravno, ne postoji druga strana koja kaže da mladi traže neke silne novce da bi se vratili. Da li je to tako? I vi ste u istraživanjima i vi pratite kampanje, ne ovih izbora, nego i onih prethodnih, pa čak i onih pre toga, što nije bilo tako davno s tim da smo bili u nekom kratkom roku. Jeste bila ideja dati svim onim ljudima koji su nekada iz nekog razloga otišli iz Srbije priliku da se vrate, da ovde stiču, zarađuju, posebno mladi. Mi smo mnogo puta o tome govorili da je fantastično ukoliko mladi imaju mogućnost da odu negde preko, da skupe znanje, da skupe sve između ostalog informacije i da se onda na kraju i vrate u svoju zemlju, ne bi li to znanje umeli nekako da praktično iznesu za dobrobit, jel tako, same Srbije, ali da između ostalog i Srbija mora biti ta koja će da im to i omogući, između ostalog ne samo kroz razne projekte, opet s druge strane da to bude i finansijski isplativo. Kako je to danas i šta kažu vaše istraživanja kojih ima? Vidite, nema ničeg lošeg u tome da mladi i odu iz zemlje, naravno ne trajno, već i privremeno, ali upravo je tu i bogatstvo svega da kupimo znanje od razvijenih zemalja i da ih primenjujemo ovde. Upravo je to uradila jedna Kina i tako je napravila i najveći ekonomski boom, tako što je plaćala svom stanovništvu da idu u zapadne zemlje, da se edukuju, da uzimaju znanje od zapada, dolaze u Kinu i primaju njega. I to upravo radi i naši mladi. Odu, školuju se negde na zapadu, uzmu one fore i fazole, što bi rekli mi mladi, sa zapada i dođemo i primaljamo ih u Srbiji i upravo zato se Srbija razvija u ovako velikoj meri. I Srbija je jedna od zemalja, znate, na Balkanu sa najviše otvorenih prilika što se tiče IT sektora, u velikoj meri zaista Srbija dosta ulaže u IT sektor, dosta ulaže u veštačku inteligenciju. Jako je bitno pomenuti da je Srbija dobila da bude centralna zemlja u organizaciji za Međunarodni forum veštačke inteligencije 2025. godine, čini mi se. To je zaista jedno veliko priznanje i upravo zato je jako bitno što se među tim, ajde kažemo, svetskim IT krugovima zaista komentariše to kako Srbija na teritoriji Balkanskog poluostrva je zaista jedna od zemalja koja ulaže i vidi perspektivu u tome, što je jedna jako dobra stvari. Mi vidimo da smo mi dobili zakon za freelancere gde su njihova primanja zaista regulisana, gde oni mogu slobodno da žive, da mogu slobodno da zarađuju novace iz inostranstva, u velikoj meri sliva u Srbiju, puni naš budžet i to su zaista neke stvari koje su definitivno neka politika budućnosti, jer mi vidimo da sve više ovih tradicionalnih poslova i tradicionalnih branši zaista zastareva, da prosto dolaze neke nove stvari, neka smela u toj nekoj, hajde kažemo, revoluciji biznisa i upravo zato je Srbija mora da ide u korak sa time. Ali nekako kada se vraćamo na neke stare zanate, vidimo da su danas oni izuzetno plaćeni, shodno činjenici da su u deficitu i nekada su to bili zanati koji su bili, toliko je bilo i vodoinstalatera i raznih onih koji, sada da nabrajam sve, molera, međutim, shvatili vozača između ostalog. Dakle, mi sada ne pocenjujemo apsolutno ništa, nego kažemo nekada je to bilo jako puno. Danas je toga deficitarno, to je mnoga zavarivača. To mi je bio najveći... Zaista plaćali odlično. E, to je tako je. Dakle, upravo zbog toga. A opet sa druge strane imamo tu novu IT revoluciju ili kako god se ona nazvala i sad opet imamo mogućnost upravo i one decentralizacije. Mnogi tvrde da je to upravo dobilo na snazi, na jačini, zato što nije samo Beograd centar, nego apsolutno u celoj Srbiji. Kako se na to gledaju mladi? Da mogu da žive bilo gde u unutrašnjosti Srbije, da čak rade za strane firme, za prekokeanske firme i da samim tim jako dobro zarađuju, da žive u svom mestu gde se nalaze. Da li je i to između ostalog nešto što je... Pa to je lepota budućnosti, upravo to što ja mogu da živim i na planini, mogu da živim i pored reke, mogu da živim i na selu i u centru Beograda i ja mogu da radim za neku kompaniju koja je iz Amerike ili Rusije i mogu da ima svoje primanja, nezavisno gde god se nalazio na planeti Zemlji, samo mi je potreban laptop i potreban mi internet. I tu je zaista lepota. A već internet svugde manje više. Tako je, a internet treba da se uvrsti u osnovno ljudsko pravo, tako da ćemo ga imati gotovo svuda uskoro. Tako da mislim da je tu lepota u svemu tome i lepota je u tome što zaista je Srbija, kada god putujem negde, kada obilazim druge zemlje, ljudi nisu svesni šta mi ovdje imamo, koja je ovdje lepota, koju prirodu mi ovdje imamo, to što imamo i sneg, to što imamo i vrućinu, to što imamo i reku i planinu, i to je zaista
definitivno ako se bavite IT poslom, i to mnogi ljudi kažu, ako se bavite IT poslom, ako živite od toga u Srbiji i ako možete da sebi priuštite da ste zimi na Kopaoniku ili Zlatiboru, a da ste leti u nekoj Balji ili da možete čak i da se spustite do Crne Gore koje je tu blizu, e, to je nešto što na svijetu ne postoji. Drugi moraju da lete avionom po 10, 12 sati, 15 sati da bi vidjeli more, da bi uopšte proveli 7-8 dana, a mi ne moramo to da radimo. Mi možemo danas da odemo, sutra se vratimo. Mnogi naši ljudi koji su odlazili preko vrlo često kažu sve to divno i odlični su novci preko, ali radi se od jutra do sutra, odete po mraku, vratite se po mraku, ne vidjeti ni porodicu, prosto to je tako kapitalistički uređeno i mnogi kažu, nije to sreća, nekako ipak ovo što mi imamo, možda i ne znamo šta imamo dok ne vidimo, dok ne odemo, utoliko je možda i bolje kada mladi odu, pa onda znaju gde se vraćaju. Mi smo generalno to, jako topo narod, druželjubiv, otvoren, to sam na primjer vidio evo u Moskvi sada kada sam bio, i Rusi su slični jako nama, oni su također druželjubivi i otvoreni i to su to su ti neki slovenski narodi, prosto mi imamo to nešto u duši. To nam je u krvi. Tako je, to nam je u krvi. Ili smo hladili, ili smo nekako samo posao, da radimo, da zaradimo. Nije to. Srbima nikada novac nije bio na prvom mjestu. Uvek nam je na prvom mjestu bila porodica, druženje, vera i tako dalje. I baš zato mi možemo da iznesemo i da se izborimo protiv ove globalizacije koje se dešava u ovom trenutku. A kada smo pričali o zanatima, zašto izumiru, pa znate kako, ti zanati jesu jako dobro plaćeni, ali ako pitate mladog čovjeka danas, nažalost, tako je, realno je stanje tako da ako ga pitate da li hoće da 8-10 sati radi negde fizički ili da li hoće da za 3-4 godine nauči kodiranje i da sedi upravo to negde na planini uz laptop, zaista tu je odluka pada jako lako kod mladih i iako vidim da se prosto i dešava i taj neki određeni porast tih zanata i toga da se prosto to vraća, međutim, jako je teško biti konkurentan i sa zapadnim zemljama koje su jako blizu, gde se manje više, ako uporedite čak i plate mesečne u redu, jesu one veće u jednoj Nemačkoj. Ali nije to čak i kada uporedite cenu Nemačkoj, kada uporedite koliko bi on koštala stanarina i tako dalje, i kada uzmete sad tu neku rakšulicu, proporcije kad se napravi. Tako je, biti moler u Srbiji, biti moler u Nemačkoj, ako uporedite kvalitet života, gotovo je slično. Čak u Srbiji možete da živite i bolje i slobodnije, imaćete više vremena i bit će vam prosto sunce tuđeg gleba ne gre vas kao naš. To je živa istina. I hajde pre nego da se vratimo na ove naše aktualne teme od juče i teme koje zanimaju između ostalog i naše građane. Želim da vas pitam, pošto smo ispratili i da kažemo onaj intervju sa Zaharovom i vašu posetu u Rusiji, kakva je atmosfera? Evo sada kad su se možda i sumirali malo utisci i sve, svakodnevno između ostalog tema, pa čak i na našem portalu gdje ćemo posle malo i prelistavati ove naše teme, je situacija upravo u Ukrajini, upravo u Rusiji, predizborno stanje, loše stanje na terenu, rat i dalje traje, iako, jel tako, svi priželjkuju i svi govore, i ne najčešće samo govore. Kakva je atmosfera u Moskvi? U Moskvi je atmosfera totalno opuštena, nema nikakvih tenzija. Cele u Moskvi su ravne celama u Beogradu. Nije li Moskva jedna od najskupljih? Pa evo, ja sam gledao i poređivo sa cele Moskve, preftila zaista. Rafovi su puni, svega ima na izvoz, što bi se reklo, koliko god hoćete. Pored sankcija, pored svega što je... Ne osjećaju, nema tamo sankcije. Sankcije ne postoje, sankcije postoje u zapadnoj propagandi i to je to. U Moskvi ih nema, ljudi žive najnormalnije život, tekše, niko nije opterećen nikakvim ratom, sad govorimo o narodu, niko nije opterećen nikakvim ratom, nikakvim sukobima. Ljudi žive kao što su živjeli pre početka specijalne vojne operacije u Ukrajini i to je zaista tamo prosto takva situacija da se ne osjeti. Trenutno traje kampanja za predsjedničke izbore, prosto ni tu nema nekih tenzija ili neizvesnosti. Po nekim zadnjim procenama Vladimir Putin će imati oko 78% podrške na izborima. Tako da je i tu stvar zaista jako čista. Dakle, pored svih ovih događaja, pored svih napada, pored okrenutog celog sveta, da kažem, od Rusije, Putin ima poverenje svih građana. Apsolutno da ima poverenje, jer Putin je pokazao jednu zaista veliku mudrost, istorijsku mudrost u ovom trenutku, jer on uspada jednu Rusiju koju je zaista aktivno poslovala Rusija i vrlo se vezala za zemlje Evrope i za zemlje Zapada, što se tiče ekonomskog poslovanja i izvoza. Međutim, kada su im lupili blokadu, Rusija je uspela da sve ono što ne može sada da izveze na zapad ili u Evropu, uspela da izveze u Kinu, uspela da izveze u Nigeriju, u Indiju, u Brazilu i tako dalje, povezala se sa ostalim zemljama što u Africi, što u Aziji. Jer upravo je tu ta lepota i ta moć Rusije, što je Rusija najveća zemlja na svetu. Vi Rusiju ne možete da blokirate. Možete vi postavite jednu branu u Evropi,
možete da kažete, e, ovde više ne možete da poslujete, međutim, tu se nalaze i Kina koja je zaista nepresušan izvor i Kini koliko god da date, Kina hoće još. I upravo zato Rusiju nikada ne možete da blokirate, upravo zbog te njene veličine, upravo zbog toga što je Rusija zaista vođena i od strane Vladimira Putina i od strane od zaista celokuple ruske vlade koja je u ovom trenutku našla način da prelebegne sve te sankcije koje je dobila i našla način da čak ostvari i povećan rast od strane Svetske banke koji je predviđen. Rusija je i to premašila. Mi smo gledali, bilo nam je onako malo zbunjujuće, mislili smo da je to neki prkos kada je Rusija dobila silne sankcije, je li tako, od SAD-a i kada su građani rekli hvala vam što ste nam sankcionisali lošu hranu, hvala vam što ste nas okrenuli boljem životu. Zaista smo u tom trenutku mislili da je to samo onako jedna vrsta inata, da kažemo, evo, mi možemo, međutim, to se ispostavlja da na kraju jeste tako. Rusi ne osjećaju sankcije. Ja sam isto bio malo kada sam otišao tamo. Prosto imao sam neke predrasude. Mislio sam da život... Pa čitamo mi svakoga dana ono što se plasira. Tako je, propaganda uticala i na mene malo. Ali vidite da uopšte gledam kad sam bio tamo, ja sam se iznenadio. Klasično, život nekšto najnormalnije. Sankcije ne postoje. To postoje negde na papiru tamo. Međutim, vidite, i Moskva je prepuna turista. To je jako bitno napomenuti. U Moskvi možda nema turista sa zapada, nema Amerikanaca, nema Nemaca i tako dalje. Međutim, Kineza imate zaista u velikom broju. Imate u velikom broju ljudi iz Indije, imate ljudi iz Afrike. Tako da, Moskva je zapravo sada samo zamenila neke finese, da kažem, i sve je ostalo manje više isto. Sad, možemo mi da govorimo o tome da li građani Rusije mogu da putuju sada slobodno u ovom trenutku, da li su im takve neke stvari i neke kolekcije, na primjer Instagram, Facebook i ostale društvene mreže su tamo nelegalne. I sad neko sa zapada bi rekao, pa dobro, to oni su malo rigorozni, tu imamo neko ukidanje prava i tako dalje, međutim znate koliko Rusima treba Facebook i Instagram? Oni imaju Telegram, imaju njihove društvene mreže, oni su totalno sada napravili jedan specifičan balon u kome su se totalno odvojili i uopšte ne zavise od bilo čega što dolazi sa zapada, sve imaju njihovo. Znate kako izgledaju ruske, na primjer, mi imamo danas mape na telefonima koje izgledaju kako izgledaju ruske, izgledaju 10 puta bolje i 10 puta su modernije napravljene, oni imaju 10 puta razvijeliju verziju za Yandex, to je njihov taksi, oni imaju 10 puta razvijelije sisteme komunikacije, sisteme u restoranima i zaista zato Rusi su danas toliko nezavisli od strane zapada i toliko ne žele. Oni ojačali od svega ovoga što se dogodilo. Tako je, tako je. I postali što manje zavisni od zapada u potpunosti sada zapravo. Sada im zaista uopšte u ovom trenutku ne treba zapad i svedokšemo svi jednoj istorijskoj prekretnici gde ćemo imati situaciju da ćemo u narednih 5, 10 i 20 godina vidjeti kako zapad totalno gubi u ovom ratu protiv Rusije, obzirom da se danas veliki deo ljudi gleda taj rat na teritoriji Ukrajine i misli da se rat svodi na to. Vidite, rat na teritoriji Ukrajine jeste zaista bitan. Međutim, glavni i možda i veći rat je ekonomski rat i rat uticaja koji se u ovom trenutku vodi. Međutim, Rusija zajedno sa Kinom, jer bez Kine bi to zaista bilo teško u ovom trenutku, Rusija i Kina zajedno pobeđuju SAD u ovom sukobu i svedočit ćemo, Boga mi, da će narednih 5 do 10, 15 godina SAD zaista pasti, što je normalno u istoriji sa te lestvice da je svetska sila broj 1 i mislim da ćemo svedočiti zaista velikom razvoju situacije i možda i otvaraju nekih novih sukoba. Mi vidimo da se na Tajvanu zaista situacija u ovom trenutku podgreva. Mislim da je sad tu poziciju leći spustiti na mira lakše, već da se tražiti neki sukob. Hoće li promeniti na stvari ukoliko Trump dođe na vlast? Vidite, velike sile se dosta razlikuju od manjih zemalja. U velike silama se politika koja se vodi planira na narednih 10, 20, 50 i 100 godina. Ako Trump dođe na vlast, on može da promeni neke filese. Međutim, politiku vezanu za, na primjer, Balkansko poluostrvo, politiku vezanu za ključna načela vezana za saradnju sa Rusijom, Trump ne može da menja, niti oni hoće da promeni. Trump može da izvede to da seda za pregovarački stol po pitanju Ukrajine, da se možda taj sukob zaustavi, može da iznese to da se možda u teritoriji pojasu Gaze nešto izdestvuje, da se prosto sukob i tu zaustavi. Međutim, mnogi danas prosto gledaju to, sad će Rusija i Amerika se pobratiti, čim Trump dođe na vlast. Trump je Amerikanac i Trump gleda interese svoje zemlje, a interese Amerike su takve da se totalno ne poklapaju s interesima Rusije. I međutim, mnogi danas... Što je od vajkada? Tako je, mnogi danas valorizuju Trumpa, glorifikuju ga, govore da je on ovakav ilakav. Znate kako? 90. godina jeste Trump bio protiv bombardovanja Srbije, ali Trump je bio za to da se Srbija kopljeno napadne. A da se Srbija kopljeno napala, imali bismo 10 puta veće žrtve. Idemo na naš BSC Happy Portal. Između ostalog, naravno da jedna od najvažnijih vesti je obraćanje predsjednika Vučića nakon sastanka sa vladajućim strankama. Definitivno doneta odluka posle sastanka predsjednika Srbije Vučića sa liderima
vladajućih stranaka, bitka za Beograd 2. juna, sednica parlamenta odložena za nedelju dana da bi se pripremili izbori potpredsednika, predsednika i svih skupštinskih odbora u skladu sa dobijenim glasovima na izborima. Kažem, predsednik je rekao, moramo da negujemo sa demokratiju, da verujemo u svoje kapacitete, da gradimo Srbiju. Dakle, 2. jun je datum ovoga trenutka za beogradske izbore. Pepo, prateći sada sve komentare, između ostalog ne samo društvene mreže, nego i ono šta je opozicija odgovorila, nas jeste zbunilo ono u prvom mahu kada je bio onaj datum 28. april, kada su rekli ovo su izbori koje treba bojkotovati, pa nam baš nije bilo jasno šta su hteli. E, sada evo 2. juna, valjda će da se vrate sa onih holideja, pošto, ne znam, upućeni ste sigurno, to bila holide lista koja je rekla ne možete sad oko 28. aprila, hoćemo da spojimo sa 1. majem, sa Uskrsom, međutim, što je skroz u redu, evo sada situacija 2. jun. Taman, ono, predsezona, šta će da rađe oni zabrku? Šta će da se desi? Kako će sve to da izgleda? Hoće li biti demokratije? Videli smo sada ukrupnjavanje prosto lista da bi bilo verovatno građanima jasnije i lakše da glasaju. Šta očekujete? Znate kako, ko se malo bavi nekom analitikom, ko gleda sa druge strane cijelu ovu situaciju, opozicija u ovom trenutku u Beogradu iskoristila, hajde kažemo, neki naboj koji su imali politički, zato što su politizovali neke stvari koje nisu smeli da politizuju, koje ne bi trebali da budu u političkom životu, jer da su na osnovu toga uzeli određeni broj glasova i ostvarili određeni rezultat u Beogradu. Međutim, u 2. juna će situacija biti dosta drugačija. Neće imati taj neki naboj od tih nekih stvari politički, neće moći da politizuju neke stvari da ih iskoristile izborima kao kapital. Imali smo situaciju da su otišli u Evropski parlament, da su tražili sankcije da se uvedu Srbiji, da su tražili da se napadne naša država i upravo to je naš narod i video. I mislim da će zato zaista rezultat opozicije u Beogradu biti slabiji i neće ostvariti neki bolji rezultat. Upravo zbog toga, znate, oni prave jednu listu. Ali u politici 2 i 2 nisu 4. Vi morate da sabirate prosto neke stvari i da malo razumete situaciju, da ne možete vi, ako ste levica i desnica i centar, da se svi udružite pa da zajedno izađete na izbore. To tako ne ide. To nije ista politika, prosto oni imaju drugačije. Zašto? Evo, na primjer, ja sam opozicija ili birač, hoću da glasam za opoziciju, za koga ja da glasam? Mislim, glasam, zaokružim neku listu, ali tu se nalazi neko ko je levica i neko ko je desnica, dođu i komunisti i šetlici i svi živi. I vi glasate za njih samo da ne bi bio Aleksandar Vučić, je li to ideja? Toga su oni svesni. Većina njihovih glasova nisu ljudi koji podržavaju njihovu politiku, već ljudi koji su prosto za neku drugu opciju. A mogu li to da iskoriste upravo, jer mnogo puta smo čuli građane koji su između ostalog bili na protestima koji su Srbija protiv nasilja, koji uopšte nisu bili politički, kako je rečeno. I kada smo videli tamo neka lica opozicijona na samom početku, govorim, pa kada se na kraju ispostavila, to na kraju bila lista, politička lista za izbore i republičke i beogradske. Evo i Proglas se sad aktivira politički. I Proglas koji su tako nezavisan, koji nema veze sa politikom. A vi nikada ste napadali u tom trenutku, vi ste bili tirani ili kako možete tako da napadate? Tako je, što se ko meša. Međutim, ti građani koji su se nalazili u tim kolonama, koji su želeli promene u društvu, građani koji su rekli ovo ovako ne ide, sistem nije dobar, govoreći o mnogo krupnijim stvarima i ne samo i globalnim stvarima koji nisu vezani samo za Srbiju, oni su rekli mi ne želimo nikoga od njih. Da li to opozicija sada može uslovno rečeno da iskoristi, jer mi nemamo treću opciju. Dakle, imamo poziciju, opoziciju i ta opozicija se sada ujedinjuje kao takva. Građani koji nisu ni za jedno ni za drugo, šta će oni? Građani koji nisu ni za jedno i za drugo morat će da odaberu da li su za to, opet kažem, sad vi to imate veliko mimoilaženje u smislu ideološki. Vi imate jedan patriotski blok koji se bori zaista za očuvanje nekih tradicionalnih vrednosti, koji ne želi prosto da prihvati toliko vrednosti sa zapada, da ih implementira ovde i da nam opet društvo i tako dalje likši kao društvo u SAD-u, zaista. A imate ovde ovaj drugi blok koji je skup desničara koji su za vrednosti iz Rusije, ali opet oni idu pod ruku sa ovima koji se zalažu za sve vrednosti iz SAD-a, ali imamo ove treće koji su neke liberali i tako dalje, onda svi oni idu zajedno i sad ja ne znam kakav je njihov politički program u ovom trenutku. Da će uraditi nakon svega. Zaista ne znam, pritom ne možete vi da pravite neku listu i kada pitate ko je lider liste, javi vam se njih 10. Tu je zaista 10 stranaka i pokreta, 10 stranaka i pokreta, 10 ljudi, ne može da vodi jedan organ. Morate da imate jednog lidera i da jasno kažete ko je to i onda da sa njim izađete i da imate da predstavite vaš program. Kakav je da kažete, da li ste levica, da li ste desnica, zašto se zalažete,
koje su vaša programska načela i onda da tako vi izađete i onda tako kad izađete pred narod možete dobijete neku podršku. U ovom trenutku mislim da po svim istraživanjima i zaista po statistici opozicija će ostvariti loši rezultat na beogradskim izborima kada se budu organizovali. Mislim da će vladajuća koalicija zaista ostvariti i neki napredak upravo zbog toga što je narod imao prilike da vidi i propolog odlaska u Evropski parlament kada su se tražile te određene sankcije za Srbiju i svih ostalih političkih poteza. Zaista opozicija je njihovo biračko telo u jednom velikom trenutku razokšarala i zbog politizacije nekih stvari koje zaista nisu smjeli da se politizuju u ovom trenutku. Mislim da su dosta izgubili njihovo biračko telo. Ali imamo situaciju kada govorimo o ozbiljnosti onoga stranaka i koalicije između ostalog. Onog trenutka kada nije konstituisana skupština, kada je bilo jasno da nema većine, da će biti ponovni izbori, Srpska napredna stranka je istog trenutka rekla mi od sutra krećemo kampanju. Da, predstavimo građanima šta je to što mi nudimo, a opet s druge strane imamo opoziciju koja kaže pa sačekajte, prvo idu praznici. Nemamo vremena sada da se bavimo izborima, morate da sačekate. E sada, postavlja se to pitanje, kako je moguće da opoziciji nije bilo u interesu da iskoristi ponudu Srbije ne sme da stane koja je rekla izbori moraju da budu što pre, da bi se što pre počelo raditi na pravim stvarima, upravo poneseni tim talasom emocija nezadovoljnih građana koji nisu znali šta će, pokradeni izbori, nije li bilo njima u interesu da što pre budu izbori, oni su rekli ne može, čekajte da prođe vreme. Šta oni očekuju? Da li za to vreme očekuju možda nečiju pomoć, nečiju podršku ili šta je ideja shodno vašem prosto viđenju koje nije samo da što više vreme bude prolazilo, njihove rezultati će biti loši. Imate tu više faktora. Vi imate, na primjer, upravo ova priča koju sam pre par minuta rekao, ne može 10 ljudi da vodi nešto. Aha, oni se još nisu dogovorili. Vi ovdje imate jednog lidera Aleksandra Vučića koji preseče, kaže tako je, idemo i svi ga prate. I to je lider. A imate ovdje 10 ljudi koji moraju da zasednu po 10 puta da bi se dogovorili, pa onda bi mu ilaženje mišljenja, pa ajmo vamo tamo. E, onda imate tu situaciju drugu da prosto imate one iz Europskog parlamenta koji su ih podržavali, pa oni moraju da razgovaraju i sa njima, kako su njihova načela. Pa moraju da se slikaju sa još 5 ambasadora, da izbace te fotografije, da oni pokažu u čiju se voli podršku imaju, da bi oni ostvarili neki rezultat u Srbiji. A zar nije bolje da umjesto u Evropski parlament odete na teritoriju Kosova i Metohije, da malo obiđete našu djecu koja tamo žive kao u getu, da malo porazgovarate sa njima, pa mislite da bi narod to više cenio nego to što ste otišli u Evropski parlament. Pa mislite da biste onda ostvarili malo bolji rezultat. Evo vidimo proglas koji je, znači ne za vreme ovih, nego pre 17. decembra rekao: ne morate vi ništa ni da znate, građani. Ne morate ni da znate ni ko šta radi, treba da znate šta nećete. Pa shodno tome zaokružite bilo šta drugo. Koliko je takav izbor dobar ili loš? Pa oni su svesni da njihovo biračko telo uopšte ne glasa za njih, nego glasa protiv nekoga. Što su oni zapravo i rekli. Tako je, oni su to i rekli. Zašto vi li izađete i pokažete vaša programska načela, pokažete šta predstavljate i šta stavljate pred građane i onda sa time idete li izbore. Pa onda da vidimo kakav će rezultat biti. A obzirom da nemate program, da nemate nikakva načela, onda izlazite sa nekom politikom, mi ne znamo šta ćemo li, šta bismo li, kako bismo, mi smo samo protiv ovog čoveka. A i ne moramo da znamo. A i ne moramo da znamo li ne trebalo, kad uzmemo fotelju vidjet ćemo kako ćemo. Evo, Petre, vi ste mladi i shodno tome i krećete se u društvu, da kažem, naših mladih u Beogradu, između ostaloga, je li tako, šire i Srbi. Da li su mladi prosto poverovali i kako oni gledaju na tu činjenicu kada kažu pa da, nije važno koga ćemo izabrati. Važno je da ne bude Aleksandar Vučić. Ali ako nam se ovaj novi ne bude svideo, pomenjat ćemo i njega. Ljudi, kao da je važno, mi ćemo da smenjujemo ljude dokle god ne budemo jednoga dana zadovoljni. Jer su mladi poverovali u to i mislili da tako tim putem može Srbija imati neki prosperitet. Znate šta je lepota demokratije? U tome da je sve smenjivo. Međutim, dolazimo do jedne druge stvari, što opozicija je danas politizovala i prosto u nekoj propagandi uspela da nametne neko, hajde kažemo, u nekom njihovom krugu mišljenje da su studenti uz njih, da su mladi uz njih i tako dalje. Prirodno je ubiti mladog čoveka da bude buntovan, da se buni i tako dalje. Međutim, vi imate situaciju, ako pogledate statistiku za koga mladi ljudi glasaju. Možda u Beogradu ima jedan određeni procenat mladih ljudi koji glasa za opoziciju, međutim, ako sagledamo, jer Beograd nije Srbija, znate, ako sagledamo teritoriju cijele Srbije, ako vidimo koga mladi najviše podržavaju, vidjet ćemo da je to aktuelna vlast. A zašto je to tako? Upravo zato što su mladi ljudi i kada razgovaraju sa svojim roditeljima i tako dalje, oni vide ko se bori za ovu zemlju i ko zaista ostvaruje neke rezultate i gde im je lepše, jer upravo zbog toga što opozicija isturi par studenata koji imaju 30 i nešto godina i onda pokušava da predstavi da studenti uz njih i tako dalje. Pa evo, ja sam student, ja
razgovaram sa studentima, ja zaista ne znam ko može, ja želim da vidim tog studenta koji će stati uz nekog od njihovih lidera, ponosno slikati ili napisati ovo je moj lider, ja pratim ovog čovjeka i tako dalje. Pa čak i oni najglasniji kažu da ne bi stali uz lidera opozicije. A mi vidimo kad su pravili protest da su oni svađali sa studentima tamo. Da su studenti koristili... Da, da, da su studenti koristili pogrdne reči u razgovoru sa njima i tako dalje. I vi tu vidite da tu zaista nema neke sloge. Već da su oni svi ujedinili zajedno da bi se borili... Da, prisvajali su ljudi koji nisu. Jer i studenti koji su se borili za nešto, nisu se borili za njihove interese, za sobstvene. Pa i Srbija protiv nasilja, protest Srbije protiv nasilja, to je jedna građanska stvar. To ne smije da se politizuje. Ja sam protiv nasilja, vi ste protiv nasilja. Da je... kako treba da bude. Svi bismo trebali da izađemo i predstavnici vlasti i opozicije da se zajedno pobunimo protiv nasilja, a ne da ja izađem, na primjer, zamislite da ja odem na protest, da me slika neki Đilas i da me objave tamo i da kažu, evo, ovi ljudi su protiv ovoga i ovoga. To je politizacija stvari koje ne smije da budu politizovane. Čekamo. Do 2. juna ima vremena, bit će ovo očigledno i nova kampanja, bit će ko zna kakvih, da ne kažem, zanimljivosti, ali moramo biti oprezni, moramo biti pametni i imamo još vremena da porazmislimo o svemu. Očigledno, da, to je sada vreme, hajde da vidimo kako će se to izgledati. Petre, mi se vidimo umeđu vremenu još mnogo puta.